Dobar dan, dobrodošli u emisiju uz još jednu jutarnju kafu, može i tako da se kaže. No dobro, gledam malo i ove novine, u ovaj naš današnji petak, 4. novembra 2016. tekuće godine. Još malo će ova godina da bude sa nama, a onda će da ide. Ići će u neku istoriju, ići će u neki, nadam se, uvijek se događaju lepe i ružne stvari. Vidite, u ovom trenutku nama še ništa dobro ne sprema, barem kada su ove novine u pitanju koje kažu CIA spremna i da ubija po Srbiji. Pa onda druge novine kažu Marija u vezi sa Jelenom Karić. To su strašno važni naslovi. Pa onda čime se bavi Andrej Vučić. Pa Nikolić za metlu u tajnim službama i tako dalje, tako dalje. E, ako vas to zanima, ta vrsta medija, ako vas zanima, štampani takozvani mediji, e, onda pravac u kiosk, pa nabavite sebi svoj primjerak po sobstvenoj želji i nekim nahođenjima. A ako vas zanima ovako jedna vrsta priče, televizijsko, čak bih rekao i radijske priče, zato što vas ne opterećujemo slikom toliko da biste morali non stop da buljite u ekran, već možete da odete recimo do kuhinje i tamo da nešto varjača, nožić, noževi, dakle malo mašte, malo namirnica i da nešto sebi priuštite i sebi i svojima. Ali vidite, danas je upravo ta tema na trpezi ili na stol, kako god hoćete. Uskoro će ovdje da nam dođe dva izvanredna gosta, Tomislav Rakočević i Dušan Milovanović. Oni su doneli, vidite ovo. Šta je ovo? To ću vam kasnije pokazati. Evo, mogu malo i sada da vam pokažem. Ovako, up! Ode mi vlada, pade vlada, ova, ovo se zove vlada. Nemojte da vi nešto, neko to insinuira. Evo ovako, vidite. Ups! Ovo je... Ovo je to. Dakle, danas ćemo o tome da pričamo. Ja sam malo sad vjerojatno opalio po bubici, neka mi ovog puta bude oprošteno. Ovo se zove monaška trpeza, koliko čitamo odavde na opačke. E, vidite kako to lepo izgleda. E, o tome ćemo pričati, o toj tradiciji, o svemu tome što se nalazi u koricama ove luksuzne, moram tako da kažem, edicije, knjige, ali kada dođu autori ovde, odnosno autor i izdavač, onda ćemo da čujemo tačno celu tu priču. O čemu se zapravo radi, koliko znamo o značaju ovoga što se nalazi u ovoj knjizi, a znači to je ta monaška trpeza. Da li znamo kako se pravilno hrani, gde smo pobegli odatle, koliko je uticaj Zapada u tom smislu poguban ili nije poguban na nas itd. itd. Ali to je ta priča. Od 11 sati nam stiže gospodin Draža Anđelković, politički analitičar, doktor, inače naravno doktorirao, i pričat ćemo sa njim o ovim svim aktualnostima koje ja malo videh ovdje ovim novinama, ali koje nas i tekako drmaju, pa i plaše, moram da kažem, pa i plaše. Ovi posljednji događaji nas i tekako plaše, jer kroz sve smo to prošli. Znate, ne tako davno, sve se to nekako slično događalo. Daj Bože, evo se prekrstim, da se ovog puta to ne ponovi kad je naš premijer Vučić u pitanju, jer znate sami, neke sličnosti sa minulim događanjima su strahovito, strahovito se podudaraju te stvari, pa me to zaista iskreno plaši da li se to posle ne izrodi nešto već viđeno što nas je i tekako koštalo sve. Ja mislim da su tu emocije bile nepodeljene. Ali kako da najbolje počnemo ovu priču? Pa evo, dok naši gosti ne uđu, dok se ne smeste, dok se ne opuste malo u ovom našem ambijentu koji je potpuno kompatibilan sa njihovom pričom, jer pre svega smo skromni, imamo ovdje 103 stolice, malo tih nekih vaših poklona, starih stvari koje ste nam poslali da nam studio bude lepši. I to je bilo dovoljno da ovaj serijal krene i da ide, evo već pune 3,5 godine. Dobro, krećemo tako što sada molim domaćice, molim domaćine, svi oni koji su sada kod kuće, a koji žele da nauče kako se kuva pravi, pravcati monaški pasulj prebranac. Dobro ste čuli, ne vojnički pasulj, nego monaški pasulj prebranac. Da, sada odvoje neki 4-5 minuta i da ovo dobro pogledaju. Biće od početka do kraja u jednom kadru. Dakle, možete da vidite kako se to radi i kako se dobija taj izuzetno ukusan pasulj koje je naše nacionalno jelo, odnosno jelo broj 1. Još nešto da kažem, ovdje će biti čak i ponuđene neke alternativne varijante
refleksije grčke kuhinje na našu kuhinju u tom smislu kad je pasulj upio. Jel da zvuči ovako kao da pričam na nekom naučnom ekspozeu? A kažu prost kao pasulj. E pa ne slažem se da je pasulj toliko prost. Daleko od toga da je pasulj prost i daleko od toga da se slažem sa tom kovanicom. Hajmo da pogledamo svi zajedno. Ja bih molio, to je broj 4, da sve se događa u manastiru Dajbabe. Ime ovog monaha ne znam, ali ime jela znam. Pasulj monaški. Luk se dobro izgnisto. Ne bojte se što je ovakva boja, to je zato što je bio i crveni luk. Omekšo je, sad stavljamo papriku. Paprike treba dosta, ne bojte se. To je ipak prebranac. Ili kako zovu Leskovac, talčena gravče. Treba malo da se ona proprži. Ne treba to mnogo, samo malo da primi miris. I onda ćemo sastaviti sa pasuljem. Paprike stavljate po svome nahođenju. I naravno dodat ćemo malo ljute, ali to je poslije tek. Vidite kako se lepo pasulj izdinsto, skuvo i popio svu vodu, a mek je unutra i ostao je cijelo. Sad stavljamo u zapršku. Ovo je dobro, stavlja se da sve skida. I mala promjena je u tome što ćemo ipak staviti malo paradajza po grčki. I kad stavljate paradajz, ili Grci kad stavljaju, stavljaju malo i cimeta da znate. Znači dodajemo paradajz, uneli smo tu malu promjenu, bit će slađe paradajz. Cimeta malo, da znate ide cimet uz prebranac, uz tunjevinu, ako pravite nešto s tunjevinom, cimet ide. Stavljamo crni biber. Ja to sve odmah radim. Ko voli više, manje. Stavljate malo čili. Papriku slatku smo pržili, ali čili ne prži se. Malo se samo doda poslije, mnogo bude ljuto. I naravno malo ovorovog lista. I to je to. Sad ćemo to sve da promiješamo lepo, da se izjednači i stavimo da se zapekne. Ako vidite da vam je malo ili paradajza ili paprike, slobodno dodajte. Ne treba se bojati u kuhinji nekih. Ne treba se bojati u smislu čovjek treba da radi slobodno, bez ustezanja i uvijek neke inovacije. Da. Naravno, to dolazi godinama. Osjećaj šta smije, šta ne smije. Evo, dobro smo izmiješali. I sad stavimo se za pekne. Mi ćemo staviti u jednu pliću, tepciju da bude ukusnije. Dodat ćemo još malo jajvara. Slobodno možete jajvara dodajete u neka jela. Odlično ide. To sam se sjetio na kraju. Može kad pravite makarone, neke sosove, uz plavi patlidžan, kad da zapečete, stavite unutra s paradajzom. Daće lijep ukus. I onda ćemo izdati u ovu tepsiju i staviti da se peče. Bolja je tanja tepsija da se stvori korica od ozgova. Jer ako staviš ovu, dole neće biti korica, samo s vrha. U tepsiju stavimo naš prebranac i zapečemo. Vidite. Lepo izgleda, moj brat Andruka komentariše, sad bi ga jeo ovako. On može i ovako da sjede, on je gotov. To bi već bio kao neki nagusto pasulj. Ili nezapečeni prebranac. Na Svetoj Gori isto prave prebranac, ali mogu nekad da ga napravi samo u šerpi i da posluže ovako. I svi zadovoljni i srećni. Dakle, ovako. Sad sami kak je zavisi kakvi škore ti imate. Tako se i upravljajte. E, neko ako hoće možda da peršuna, ili ove paprike, neko naseče pa zapekne, ili suve paprike. Čak paradajz sam gledao ovako stavljaju isto Grci. Miloš, Andruka. E, sad se pomolimo Bogu. Možemo moći se sine, Svetu Duhu, Gospode, Bože, Svoje.
Stavili smo u tepsiju, stavljamo u pećnicu. E sad, zavisi kakav je vaš porek. Ja ću uključiti sad na... Ajde, stavimo 40 minuta pa ću smanjivati ili povećavati. Tomislav Rakočević, dobar dan. Poštovanje. Kako ste? Odlično. Dobro, vidim vam. Pišem ovako ovde, izraz lica kaže ja sam odlično. Ko svi ljudi u ovim godinama, 81 ljeto. Koliko imate? 81. Ko bi rekao, svaka čast. Pa držimo se. I tako aktivan čovjek i tako... Držimo se, držimo se. Dobro, nego imate li zašto da se držite to što se držite? Pa evo, kao za Duleta iz ove. Dušane, nasmijali ste mi se onako... Pa mora se, sam mora da. Pa jeste, pa mora se da tako kaže, daje šlagovor. Vi ste pisaci, prema tome znate da cenite vrednu šlagovor, to je tako. Apsolutno. Dušan Milovanović, autor ovoga tu. E sad, to što sam lupio, to samo znači da sam imao razloga što sam ovako lupio. Vidite, kada ovo otvorimo, ovo je kutija, ovo nije knjiga, ovo je kutija, a unutra se nalazi to blago. To blago koje ste, to je tema današnje priče. Malo sam ja pričao o nekim naslovima, o novinama, o štampi, pa o svemu i svačemu i krenemo. Ali ovo je današnja tema i o tome ćemo se posvetiti, ali odmah kao sad američki fazon, ali odmah posle vas. Izvolite, dobar dan, odakle vi zovete? Moje poštovanje, Nešo. Snežana, ovde sam Miljakovca. Dobro je da sam vas dobila. Htjela bih prvo samo, molim vas, momenat nevezano za ovo. Pozdravljam i vas i sve goste. Kada ćete dovesti gospodina Jovana Deretića u studio? Prvo pitanje. A drugo pitanje. Imala sam priliku da listam tu knjigu, ali samo na minut. Gde mogu da je nabavim? Evo ga, ovde izdavač. Pa će da vam kaže odmah, gospodin Tomislav Rakočević. Prvo pitanje je gde da se nabavi ovo? Knjiga može da se nabavi kod izdavačke kuće, imate tu... E pa neću da pokazati, imate tako ne možete. Nisam ja izdavač, jer izdavač je jedan mladi čovek. Dobro. Novaković, Miloš. Dajte da damo neki mail, najbolje, ne mail, nego neku web adresu, nešto to mogu da se... Preko mobilnog telefona. Znate šta, ne bih te... Sad ovo ulazimo u jednu priču za koju mi se sad u ovom trenutku ne dopada da to primi tu neku vrstu konotacije i da ne ispadne da smo sada došli ovdje da pravimo reklamu. Ne, nismo, pričamo nekim drugim radostima. Ja i nisam mislio da pravimo reklamu izdavaču. Samo da damo savjet našoj gledateljki, gde može da ovdje se prošlite? Prvo može da je nabave u knjižari Patrijaršije. Pa e, dovoljno. Dovoljno. Knjižara Patrijaršije, otidite tamo i tamo ćete naći ovo i toliko od nas. Što se tiče same surove reklame, nismo zbog toga došli, je li tako? Jeste. E, da se izvinjam se što malo intervenišem u ovom smislu, ne želimo da primi tu dimenziju ova priča. I ja isto ne želim da reklamiram. Ne na taj način. Da. Ali pričamo o onome, o svemu onome što je uticalo, što je doprinulo, što se dogodilo, što je moralo da se dogodi da biste vi se vi latili pera. Ajmo da krenemo od vas. Vi ste, tako smo se malo čas dogovorili, kad smo razgovarali, samo da ja nađem gde sam to zapisivo, evo ovde, vi ste inicijator cele priče. Ajde da krenemo tu priču od početka. Cela priča je počela tih 80-ih godina. Uradio sam, pošto sam radio mnogo svetskih monografija, dve velike monografije, Papino putovanja po svijetu, pokojnog Vojtile i Auschwitz. Šilja Todorović, profesor fakulteta, slikar, napravio izložbu slika Nemanjića. Otišli smo da popijemo piće i dogovorili se, Dule, Šilja i ja, da Dule napiše tekst o Nemanjićima i da napravimo knjigu o Nemanjićima. Napravili smo knjigu o Nemanjićima koja za ono vrijeme otišla je u 150.000 primeraka. 150.000 primeraka. Ko Čolić da je prodao ploču? Naš tehnički urednik, kad je odnio knjigu u štampariju, ne znajući mi, nije smio da stavi loza Nemanjića, bila su takva vremena, nego je na koricama stavio lozu, list od loze i jedan groz. I knjiga se pojavila u prodaju. Knjiga je planula, ali ja sam se našao na Studentskom trgu, laka mu crna zemlja, kod Ivana Stambulića.
koji mi je pominjao i oca i majku. Što bre? I sve živo. Zašto ja njega svađam sa narodima Jugoslavije i koju to mi politiku vodimo? Kad sam ja njemu rekao da nije srpski izdavač izdao knjigu, nego hrvatski izdavač, on se iznenadio i pitao kako to? Ja kažem, interesovali su ih pare, a ne sadržaj knjige. Posle toga smo se Dušan Milovanović, pokojni Šilje i ja našli kod Šilje, sedeli na panjevima. Ja sam bio revoltiran kako mi Srbi zaboravljamo svoju prošlost, stidimo se nje i da nam je neko utjerao strah u kosti, da ne smijemo ništa o sebi da uradimo, napišemo, čak ni da kažemo da smo Srbi. Dobro. I rekao sam, ajmo da napravimo nešto. Dušan je to vrijeme bio stalno na Hilandaru i odjednom gledajući njega došao sam na ideju da napravimo jednu knjigu o Hilandaru. Dobro. Šilja je prihvatio da uradi ilustracije i kreće odatle. Sad bi mogao Dule da nastavi o našim svađama, o našim svađama u Stupici, kako je došlo do pravog naziva knjige, kako je došlo do sadržaja knjige i kako smo knjigu na kraju napravili. E pa dobro, dobili ste sada što je servirao gospodin i to je onako jedan čudan servis. Je li tako? Ali sad je na vama da uzvratite, da vratite lopticu nama svima, da nam objasnite drugim rečima. Ja malo pričam ovako metaforički, ali hajde da se sada posvetimo celoj toj ideji. Čuli smo, ovo je uvod, jako dobar uvod. E sad dalje sledite vi pa preuzimate tu. Ima u tom uvodu koješta da se pomene. Naprimer, to je knjiga koja je otišla u fantastičnu tiražu i za ono vreme. To smo čuli, da. Ta loza naša Nemanjića. Od te knjige ja kao jedan od četvorice autora nisam video marku jednu. To vreme se u markama računalo. Priča je da je izdavač hrvatski zadržao sve pare za sebe. To je već negdje bio kraj, pred sam raspad zemlje. E sad, ovaj drugi deo je važan. Važniji, znači, kod pokojnog Šilje Todorovića sedimo, kako kaže Tonko, na panjivima. Jedemo fantastičan pasulj vojnički koji je Šilja skuo sa špic srebrima. Letnje vreme, avgust, mesec, da. Pijemo rakiju, neku dedinu, onako savršenu, i pričamo ko ješta i onda se vrzmu ideje po glavi. I gospodin Rakočević kaže, mogli bi nešto o Hilandaru. Ajde o Hilandaru. Nije problem, ja sam već tada u Hilandaru 7-8 godine radio u kontinuitetu za Srpsku akademiju nauka i umetnosti. Vodio se jedan tim koji je istraživo riznice. Ja samo molim našu režiju da prati ovu priču, jer imamo tu dve pokrivalice. Ja vas više neću podsjećati. Mislim da bi bilo dobro da to ide nekako samo po sebi, spontano. Idemo dalje sa pričom. Izvinite što prekinu. Ništa tam vam posla. Iz tog nekog, znači, praktično iz prirode moga posla, ja sam istoričar umetnosti, dosta vremena sam provodio znači po našim manastirima i naravno u manastiru Hilandaru i po Svetoj Gori. I negde smo zaključili da bi bilo jako zanimljivo da tu jednu fantastičnu tradiciju koja je sačuvana u manastirima plasiramo. Pa smo se dugo vrzmali oko toga šta i kako. Tonko je predložio bio da se stvar zove Hilandarski prvo kuvar, pa onda Svetogorski kuvar. Na kraju smo došli do onako genijalna ideja u pravom smislu reči, da se stvar zove monaška trpeza. Zašto monaška trpeza? Pa zato što pokriva znači svih 12 pomesnih crkava pravoslavnih, njihovu tradiciju. Znači, nije vezano samo za srpsku priču, premda je srpska priča najjača u svemu tome. Znači, osnovna ideja u tome i osnovna vrednost ove knjige, da je tu izneseno iskustvo pravoslavne civilizacije, koja znači, kao što znamo, 2000 godine stara, i mi smo jedini na tome pravome putu, nijednom skrenuli sve vreme, sačuvali se,
katolici su otišli polovinom 11. veka svoju granu, formirali, protestanti početkom 16. veka otišli, a naša se drži od početka. Šta je bitno oko modela ishrane, hranjenja, jedenja, što bi se reklo? Jako je bitno da se shvati, što smo mi razumeli kroz jedno višegodišnje proučavanje teme, da se kod Srba sačuvao najduži model hranjenja civilizacije beloga čoveka. I to apsolutno stojimo, na tom stanovištu dokazivo je. Od Edenskog vrta, od najstarijih jevrejskih zajednica, pa preko mesopotamskih civilizacija, do starogrčke civilizacije, prenosi se taj model. Iz Edenskog vrta taj model posnog hranjenja i tako dalje. Posle ću da pomenem šta je još sve bitno. Preko vizantijske civilizacije dolazi do nas. Naravno da se širi na sve pomesne crkve, međutim, Srbi po nekom promislu, su sačuvali tu zelenu granu, još uvek. Izgubila se ona i kod Rusa i kod Grka pogotovo. Kod Gruzina, kod Bugara, kod Rumuna, kod svih se izgubila, kod nas još postoje tragovi te monaške trpeze, tog modela hranjenja koje potiče na daljinu od gotovo 7000 godina. 7000 godina. Da, bome. E sad, po običaju, ovoga našega naroda, mi sedimo na jednom zlatnom rudniku sa kojim ne znamo šta ćemo da radimo. I to nije prvi put, niti će biti posljednji put. Prosto nismo uspeli da, kako se to današnjim jezikom ružnim kaže, komercijalizujemo model. Vrlo dobro je poznato da u svetu, već u to vreme kad smo mi to krenuli da radimo, knjižare su bile prepune, ono vreme je bilo mnogo knjižara za razliku od današnjeg vremena, bile su prepune svih kuhinja sveta. Imali smo, naravno, špansku, pa italijansku, pa kinesku, pa drže ne daj, do onih nekih egzotičnih filipinske, do, recimo, kuhinje Beskima gore sa nekog dalekog severa, ali ni jedan srpski kuhar nije postao. Razumete? Ne razumem. Mislim, to je prosto, Patin kuhar nije srpski kuhar, to je srednjoevropski kuhar, kao što znamo. Veliki srpski kuhar je isto tako, kompilacija. I tako dalje, jedna priča naša nije postojala. I to je, recimo, jedan od finih razloga zašto smo se mi prihvatili ovog ozbiljnog posla. Gospodin Ljubomir Bujaklija, moj kolega, veliki majstor, veliki umetnik koji je, u stvari, najviše ilustrovao ovu knjigu, to možete da pokažete. Pa pokazat ću, evo malo ću da okrenem koliko bude naš kolega mogao da pokaže. Zaista je jedna luksuzna edicija, vidite, prepuna ovako. Ovo je sada, kao što vidite, sve protkano, u tom duhu je napravljeno. Da, uglavnom su... Ovo što sam gledali ove slike Hilandara, ima ih i ovdje, je tako. Ali vidite, ovdje ćete naći i ono što... Minijature koje gospodin Bujaklija. Pa tako je, vidite kako to izgleda. Ali nada sve je korisno kao očuvanje naše tradicije koju smo zanemarili, koju, što je najgore, zanemarujemo. Apsolutno da. Da je to neka vrsta našeg lokalnog trenda, ja ne znam zbog čemu i zbog čega, ali to ćete da možda vi objasniti. Ovo je jedan vid borbe, pa možda čak i bunta. Čini mi se, možda može tako da se kategoriš. Šta vi kažete? Dakle, hajde sad ovako. Na početku ovog našeg priloga ja sam našao na YouTube-u, eto, videli smo, jedan monah iz manastira Dajbabe je kuvao monaški pasulj. E, vi ste se tu malo i nasmešili u jednom trenutku. Zašto? Pa, monaška trpeza znači priča priču koja je apsolutno utemeljena u dogmi, u religiji i u običajima koji su sačuvani u našim manastirima. Ove malčice, kako bismo rekli, na savremeni način kompilirana stvar. Imaju ljudi špolet, nemaju na drva, nego neko pećicu elektronsku. On tamo programira čak, kaže šta je sve ovo na 40 minuta na 180 stepeni i neko se javlja. Ajmo sad. Ajde, tako ćemo, gledoci imaju pravo prvenstva ovde. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, dobar dan.
Odakle zovete? Dobar dan iz Beograda. Zovem, pozdrav svima u studiju. Izvinjavam se, ali posebno gospodinu Dušanu. Htela bih da ga vidim ponovo u jednosatnim emisijama na nekoj televiziji. Bilo bi divno da to bude na vašoj televiziji nešto. Evo ga. Zato što gospodin Dušan ima šta da nam pokaže, prikaže, edukuje. Moram da vam priznam da vam se javljam u vezi jučerašnje emisije, iako je današnja tema krasna. Zahvaljujem se prvo vama Nešo i gospodinu Budi. Znači, vi ste pomenuli onih pet štenaca, gospodin Budi zapata će da ih spasi i on ih je spasao. Odveo ih je, javna zahvalnost gospodinu Budi i vama. A ništa drugo da niste uradili, spasli ste pet života juče. Jesmo, da vam kažem nešto, udali smo sve od sebe. Mnogo ljudi se tu angažovalo, to znate. Dobio sam informaciju, informacije sam dobijao kao da je invazija Marsovaca na planetu Zemlje u pitanju, iz sekunde u sekund šta se događalo, i na kraju smo dobili tu informaciju da je ekipa čak dva puta odlazila na lice mesta u potrazi za petoro štenadi. Hvala vam. Hvala vama što ste se javili, hvala vama što imamo tu vrstu podrške i hvala vama što ste takođe danas u priči, jer ova priča mora da postoji i moramo da je nekako, evo sad smo na dobrom putu, da nekako sačuvamo od zaborava. Gospodin Dušan nam je potreban. Znači, on je potreban da ima ponovo jednosatne emisije radi edukacije, zato što je čovek riznica znanja. To se vidi, to se čuje, to se osjeća i to je konačno pretočeno u ovo ovde kapitalno delo. Hvala vam što ste zvali, ali da mu damo šansu da nastaje u divnu priču. Hvala. A to, ta vaša ideja, vi znate kakav sam ja čovjek. Hvala ja od vaše ideje do realizacije ovoliko, a to sad zvavi se malo od gospodina ovde prisutnog Dušana Milovanovića. Jel' tako? Pa da nastavim. Šta kažete prvo za ovo? Imate komentar na komentar? Pa, mislim, ne volim kad me mnogo hvale. Pa mora. Dođu u te grdnje, imamo ih u kućama, svako svojoj. A ovo je, znate, a znate šta kaže jedna stara jevrejska? A to ste vi u praksi sad primenili. Kad vas neko hvali, pa pustite ga da završi. Lepo je njemu, lepo je vama, još lepše. Je tako? Tako je. Ja se izvinjam, stanite. Niste imali, morate da tempo da uhvatite. Dobro. Kasnite mi. Dobro. Znate kako kasnite? Kažete. Pa ovi su naši gledalci brži od nas. Da sada vode u toj trci. Aha. Ko će pre? Znači, 3-1. Ajte vi. Vodite sa 2-1, izvolite, da čujemo ko. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ja zovem iz okoline Požarevca. Kako je tamo vreme? Pa sad nije loše, lepo je, sunčano. Izvolite. Htela bih samo da kažem da ja imam knjigu od gospodina Dušana i mogu sve najlepše da kažem o njoj. To mi je vodič kad je u pitanju post i kad su u pitanju narodna jela. Tako da sve pohvale. Je tako? Da. Znate li kako se pravi na najbolji način u tradiciji, u duhu tradicije slavski kolač? Pa kako? Pa ne znam ja, pitam vas. Pa znam, normalno da znam. E pa dobro, to je divno. Malo kasnije ćemo možda da ilustrujemo to. Imamo nekih 5 minuta kako to jedna naša domaćica po monaškom receptu, sad ja ne znam da li se baš iz ove knjige, ali po monaškom receptu kako to pravilno radi, u kadru takođe, sve, ceo proces proizvodnje, ali da sada se vratimo našem gostu. Se vi slažete da... Da. Je tako, da duša nastavi svoju priču. Samo da se malo povratimo. Osnov knjige nije samo monaški kuvar, koji je star preko 5000 godina, što je rekao gospodin Milovanović, nego osnov knjige je prvi deo knjige koji govori o našem pravoslavlju, ono što je rekao gospodin Milovanović, koje se jedino održalo, jer post koji traje 152 dana godišnje je osnov naše vere, našeg postojanja, što je rekao Sveti Vasilije, ne ovaj Ostroški, ne Ostroški, nego Veliki, što je rekao, Bog je odredio ljudima šta će da jedu. A onda smo se mi drznuli, pa smo počeli da jedemo van zakona. Šta? Meso. Meso. I onda smo shvatili da nećemo da idemo u raj. I počeli smo da postimo,
da bi nam Bog dozvolio da idemo u raj. E, dobro, samo trenutno. E, Dule, neka nastavimo. Ali sa pod pitanje. Da li je tačno da smo eto, u to neko prav vreme mi bili u stvari voćojedi? Tako je, potpuno. Pa to je to, taj model Edenskog vrta. Znači, jela se isključio biljna hrana. Zato i danas, recimo, bez obzira što sadrže ulje, badem, susam, lešnik, orah i tako dalje, smatraju se za posnu hranu, jer potiču iz Edenskog vrta, znači iz rajskog vrta. Rajskog vrta, tako. Pravo. Naravno da je taj prvi greh doveo do ovoga što je pominjao gospodin Rakočević, mi smo u tome padu, i post je u stvari lek za, pre svega za duhovni život, a istovremeno i za organizam, kao što znamo, jel, ko se drži posta, nam one naše stare koji su imali u svojim nekim finim godinama, tamo 90 i nekim, po svojih 50 kilograma, recimo, bez obzira što su bili dinarskog tipa, visoki ljudi i lepe žene, ali svaka sreda, svaki petak je posna hrana, bez ulja, i sva četiri zapovedna posta preko cele godine. To je model monaške trpeze, ove koja je do nas stigla, znači preko Vizantije. To je jedna praksa koja se izbrusila kroz toliko milenijuma praktično, i jedan savršeni model koji eto stoje tu pred nama i nikom ništa. Naravno da, zahvaljujući gospodinu Rakočeviću, knjiga je ušla u narod, jedan lep tiraž je već u bibliotekama, kao što čujemo, po našim kućama. Kuva se po monaškoj trpezi. Ono što je zanimljivo za ovaj posao koji smo mi radili, gospodin Vujaklija i ja smo, znači, gledajući prevare kroz pravljenja različitih jelovnika, kuhinje i tako dalje, rešili da napravimo savršenu knjigu. I nas trojica smo na početku, znači, kad je knjiga izašla, začekavali javnost. Da ko nađe grešku u nekom receptu, pa nam javi, dobit će knjigu na poklon i vratit će mu pare, jel, za ono što je dao. Znači, do sada, posle toliko godina, to je praktično, evo, više od 30 godine kako je knjiga izašla, nismo dobili ni jednu primedbu. Zašto? Jer smo gospodin Vujaklija i ja na, to se lepo vidi po meni, ljubitelji. Dobre hrane. Jeste. A svaki ljubitelj mora da nauči da nešto spremi, da vome. Pa smo mi sve te recepte po više puta proveravali. A onda, kad smo došli do testa, koje nije baš muškarcima ovako jača strana, mi smo recepte umnožili i dali smo starim domaćicama po Vojvodini da probaju, znači po našim recepturama, i da nam vrate sa primedbama. Da li treba ispraviti, dodati, oduzeti i tako dalje. Tako da je to jedna od, ja mislim da je to najsavršeniji srpski kuvar koji je do sada napravljen što se tiče ispravnosti receptura. Jer vrlo dobro znamo da postoji onaj jedan kvar kod loših domaćica, da kada je recept svoje komšinici, uvek nešto izostavi, ajde, da ih se ne primi njen kolač, recimo, kao što je moj kolač. E, mi smo, mislim, u velikoj meri uspeli da izbegnemo te zamke. Pa dobro, recite mi, pa to malo, ljudski je to malo kad pogledate. Što sad njoj da pora... Pa jeste, znate kad... Znate šta je, mi imamo problem kod kući? Mi onaj kolač sa višnjama. Dobro. Onaj patišpanj sa višnjama, znate. Kod svake drugarice, komšinice, rođake je ovoliki. I svaki put pitamo recept. Tu ste pravi. I nama je svaki put sa poštenjem ovolišnje. Reći ću vam ja. Pa šta ćete mi kažete? Šta da radimo? Ima jedna jedina greška. A to je? Koja je tu nađena. Ovde? Da, da, da. I to je našo laka mu crna zemlja. Patrijarh Pavle. Pa nije valjda. Patrijarh Pavle. Neka Dule ispriča tu anegdotu. Jel hoćete? Znači, pa kako da neću? Kad je knjiga završena, onda smo, pošto smo dobili njegov blagoslov za ceo taj poduhvat, da gospodina Kočić je otišao da mu prvi primjerak uručimo. I sačekamo se. Tu ste novine neke imali, gde su ono?
Gde se vidi to? Ako nije to ostalo? Nije bitno, ostalo je. Dobro, nema veze. One se sačeka u kabinetu i sad pričamo lepo o tom i kaže on, Bog vas vidio, ja sam ovu vašu knjigu na tenane pregledao. I prvi deo sam pročitao i mogu da vam kažem da je to sve dobro. Tamo gde su ona jela, ja to se ništa ne razumem i to neka ostane na stranu. Međutim, ja sam našao jednu grešku. I ja se isečem, pošto je recenzent bio, znači, Hilandarac 19 godina, pa u to vreme vladika zapadnoamerički, jedan od najumnijih teologa naših vremena, pokojni Hrizostom Stolić. Ja rekao, gde smo promašili, šta smo napravili, kakvu grešku, Bog s nama. A on kaže, vidite, pogrešili ste na jednom mestu u padežu. Ne kaže se Hristosu, kaže se Hristu. Ja se naravno prekrstim i kažem, hvala Bogu, gde je to greška, da nije neka greška. U recepturi. Mislim, radikalna da bove. Tako da je sa njim je bilo. On je inače najveći poznavalac ove teme bio. Evo, ja se izvinjam, u ovom trenutku naši gledalci imaju priliku da to pogledaju. To je taj trenutak o kome pričate, je li tako? Tako i. Prvi primjer k patrijarhu i tu je došlo do te priče, tako? Jest, jest. On je davao savete u vreme dok je bio još prizrenski episkop u službenom glasniku Srpske pravoslavne crkve. On je svakog meseca davao odgovore na teška pitanja, znači vernika. I veliki broj pitanja se tiče posta, pošto je post strašno komplikovana jedna zavrzlama, jeli, ko je ne poznaje kako treba, nije to samo sesti pa postiti, postiti na vodi kao što danas rade ovi neofiti, ali ziloti i tako dalje, nego treba to raditi razumski, treba prvo pročitati neke ozbiljne knjige, pa se pozicionirati prema tome šta, gde je vaše mesto u svemu tome, šta vi zaslužujete i šta vi možete da date, zato što je post kod pravoslavnih jedan od najčovekoljubivijih modela, znači odnosa božanstva prema čoveku. Kao što znamo, on je čoveka, znači, po svom liku stvorio i po ljubavi. Tako mu je i ponudio, znači, sve plodove da ih uživa i naravno da se trudi u granicama svojih mogućnosti. Recimo, kod posta, šta je važno? Da je kod posta jedna priča za monahe, druga priča je za laike. Jedna priča je za bolesnike, druga priča za zdrave. Jedna priča je za one koji su na teškome radu fizičkom, ili u vreme posta, druga stvar je za ljude koji rade lakše posta. Iz posta se izuzimaju, recimo, dojlje, majke, mlade, skoro da se izuzimaju, ne sasvim, naravno, deca, mala i tako dalje. To je, znači, jedan fantastičan odnos. Nema tu onog sekečeta kao što neki misle, pa sad svi moraju da se ponašaju na isti način. Ne, nego praktično prema svojim mogućnostima. Najbolje priče što se tiče teme se nalaze kroz, kao što je pomenuo gospodin Rakočević, kod Vasilija Velikog Svetog, koji je celu stvar objasnio. Za patrijarha Pavla, samo da završim priču. Znači, bila je jedna konferencija, znači, svehrišćanska velika, negde na kraju 20. veka, i razgovaralo se o tome kako ispratiti u novom milenijumu, znači, praksu hrišćanskih naroda. I sad sve crkve su dobile, nađen je po jedan intelektualac iz crkava koji će da obradi po jednu temu. Jedan dogmatiku, drugi, ne znam, praksu, treći medicinu, četvrti i tako dalje, a patrijarhu Pavlu je zapalo praktično najteža tema, da radi post. Nažalost, on nije taj posao završio, odnosno ta konferencija nije ni održana sledeća, jel, da bi se nekakav rezultat iznao. On je bio apsolutni arbitar i u velikoj meri, zahvaljujući njegovim pričama, njegovim odgovorima, u službenom glasniku Srpske pravoslavne crkve je nastala ova knjiga. Da li, pitanje za obojicu, da li je ikada iko se latio ideje
da koristeći ovo blago, napravi jedno drugačije blago, jedan naš centar ili jedan restoran, ajde da to kažem onako kako ljudi mogu da razumeju. Postoje ta etno sela i tako dalje, ali recimo jedno mesto, recimo u Beogradu ili u nekom drugom gradu, svejedno, ne bi mogao čovjek da dođe, da sedne i da se počasti isključivo receptima iz ove knjige, na taj tradicionalni način, uz ognjište, kako se to praktikovalo kad su naši stari u pitanju, i da se osjeti ta tradicija, da se osjeti tih 7000 godina tradicije. Ajte mi. Evo da vam kažem. Kažite. Ja sam pokrenuo ideju koju je njegova svetost patrijarh Irinej prihvatio, da se naprave posni restorani koji bi radili, koji bi se zvali monaški restorani po ovome, i patrijarh je dao jednu divnu ideju, pošto posle parastoca, posle sahrane, jede se posna hrana, da to bude pri grobljima. Vi ste toliko u kojim sam ja godinama i tako dalje. Našli smo jednu mladu ekipu ljudi da ona to pokrene i da radi. Još nije ni krenulo to da se radi. Ljudi su to izvitoperili naopačke, jer svima je osnov novac. Tako da nemate, vi nemate nigde takozvanu posnu hranu, restoran sa posnom hranom. Što ste pominjali svoje godine u kontekstu ove priče? Šta ste rekao sam vam u početku da imam 81 godinu. Pa šta? Neki poslovi nisu više za Duleta i za mene. Za nas je da sedimo, da pišemo i da pričamo. On je mlađi od mene 20 godina, lako je njemu. Lako je njemu. Ali ne znam, sad, patite šta radite sad, patite kako ste terenu. Sami ste došli na teren, samo trenutak. Jeste, jeste. Došli ste na teren. Od ove ideje što meni pade kao logičan nastavak cijela ove priče, da se nađemo negde, da to postoji negde, da dođu turisti, da ostaje neke pare ovde, a da mi možemo da dođemo ponekad i da kažemo, aj sad ću da probam baš taj pasulje monaški, da im kako ti zove. E, a vi sad, znate što vi kažete? Vi sad kažete da se to locira kod groblja. Vidite, zato što je to odatle počinje. Odatle počinje. A tu se završava, a ne, počinje? Ne, ne, odatle počinje, ostavite. Mi svi govorimo da počinje rađanjem. Znate, ima jedna lepa od Indusa opaska. Šta kažu? Kaže, šta je to gde jedan plače, a svi se vesele? Ajte, šta je to? I šta je to gde svi plaču, a jedan se veseli? Činom rađanja. Svi plaču? Ne, jedan plače. Jedan plače, a svi se veseli. A ono, ovaj se veseli. A smrću, onaj koji je umro, on se veseli. Jer ako je bio ispravan, ide tamo gde treba. Ako je. A svi ostali plaču. Ajde sad ovako, ali iskreno vas pitam. Recite. Pa iskreno vas pitam. Kako bi izgledala reklama za takav jedan restoran, neka mi Bog oprosti, ako sad kažem kod posljednjeg zalogaja... Da vam kažem. Pa kažite. Da vam kažem. Kažite. Vi ne razmišljate. Pa ja samo se gledam, stavljam u poziciju gledalaca kojeg sad možda slično razmišljaju ovom i ovom kako ja sam. Nesreće je što ne samo gledalci, nego sveštenici, pošto sam ja u nekoliko svešteničkih odbora i stalno se družim sa sveštenicima. Sveštenici ne znaju ni 3% ovoga što je Dule Milovanović o postu napisao ovde. Svatite šta hoću. A kako onda narod, da ja vas pitam, kako običan čovek može da zna ako mu to ne kažete u lice, šta treba da radi, kako treba da radi i tako dalje. Tomislave, želim samo da vas pitam, da li je to možda pravo rešenje, lokacijski izbor, uz dužno poštovanje Irineja, patrijarha Irineja, zašto mislite da je to dobro rešenje? Evo, pitam i vas, iskreno, ovako, iz ugla nekih ljudi, običnih, kako sam ja sam laik. Da vam kažem, restoran u Domu omladine imao je podeljeno, zahvaljujući nama, podeljeno služenje. Znači,
Imao je posnu hranu, svakodnevno, i imao je mrsnu hranu. Znate zašto su prekinuli sa posnom hranom? Zašto? Zato što su posnu hranu prodavali 90%, a mrsnu hranu 10%. A mrsna hrana im je bila skuplja od posne, jer su ovamo imali meso, imali su začine, i tako dalje, i tako dalje, pa su imali manji priliv novca. Da se vratimo malo, malo smo pobegli od... Ja sam kriv. Ja sam pitao jedno, možda nesuvislo pitanje. Lokacija, ajde kažemo da je sada irelevantna stvar. Bitno je da to tako nešto postoji. Da li blizu groblja ili blizu ne znam čega, ali u svakom slučaju ne postoji. Nema ga. Nema ga. E sad da čujem vas. Zašto ga nema? I, da li to... I pričali ste mi jedan primjer o jednom Japancu. Jeste. Ajde, da čujemo sada da li postoji šansa da mi to dobije. Naravno, imate doktor Kušija za koga znaju sve mlade dame koje hoće da drže liniju ili kako treba i koje pasu japanske alge, jedu onu njihovu rižu crnu i tako dalje. Doktor Kušija je na iskustvu jednog ribarskog malog sela, gde je shvatio da ljudi žive jako dugo, malo istraživač je prekao po tome pre 50. godina i zaključio da ti ljudi, upravo zahvaljujući racionalnom korišćenju namirnice i svoje okoline, jeli, žive tako da, dugo. I on je napravio čitav, uz pomoć japanske vlade, napravio čitav lanac restorana, zovu se doktora Kušija, po čitavoj planeti. I, samo nema u Srbiji. I nema u Srbiji, mislim i dobro što nema, jer to je pogrešan model. Znate, monaška trpeza nas uči da samo hrana i svoje okoline prija organizmu. Da. Znači, naša genetika je prilagođena onome šta raste na našem podneblju. Mi možemo da probamo, jeli, naravno, i japanski pirinač, i da probamo alge, jeli, sa Filipina, i možemo da probamo i moržovo salo, ako treba, jeli, od Eskima, ali to je za prosto kao pikanterija. Ono šta našem organizmu prija, to raste, brate, u babinoj bašti i to se zna da je tako do kraja vremena. E sad, kad imamo u vidu da postoje restorani nacionalni doktora Kušija, koji su u principu posni restorani, kad znamo da postoje, Jevreji su zadnjih 20. godina pokrenuli čitav lanac restorana, znači košer hrane, u celome svijetu, ono imamo kod nas tu, evo, tu je. Nekoliko kod, kod Zelenog Venca. Yes, imamo da bome u Carice Milice. Carice Milice. Da. Yes. Kad znamo da muslimani pokreću, znači, prodavnice koje nude, znači, apsolutno čistu hranu koja je, može da, da se koristi u obredu, zašto mi ne bismo iskoristili nešto što je praktično, kažem, najstariji model hranjenja belog čoveka. Svi su ovi mlađi od nas, čak i Jevreji. Vidite gde je kvaka. Pre svega u propagandi. Drugo, znači, strategija. Dođemo do politike, a nećemo da psujemo, ali nema smisla. Ovo je jedna fina emisija. Fina. Znači, jedan veliki marketing je neophodan da se cela stvar pokrene. Treba otići, pošto je jako blizu Beogradu, znači manastir Slanci, koji je metoh manastira Hilandara. Svake nedelje tamo se održava trpeza za narod, trpeza na kojoj bude po 3, 4, 5 stotina duša. Znači, to je po onome, znate, agape, to su najstarije trpeza, agape, ljubavi da bome. Gde su dolazili i svi primani s ljubavlju i iznosilo se na trpezu ono šta se ima. S ljubavlju, repustavite. Jeste, upravo tako. I to je u manastiru Slanci. Znači, i po našim drugim manastirima vi ćete da naiđete na tu jednu priču. Vi ste, kad dođete, vi ste dragi, znači, dugo očekivani gost, zato što je to jedan od tih lepih običaja koji je sačuvan. Naravno, najviše u manastiru Hilandaru, koji i čuva ovu tradiciju na najbolji mogući način. Kada ćemo uspeti da napravimo nešto toga tipa? Pre svega, neophodna je strašno velika propaganda medijska da podignemo ceo model da postane vidljiv.
Znate, ovo je jedan od načina kako se izlazi u javnost, ali još uvek nedovoljan. Mora mnogo, mnogo zbiljnije i mnogo više da se radi. Naravno, kažem, uz ovaj veliku podršku države. Kad smo radili ovu knjigu, mi smo očekivali da će za nju da se zainteresuje Medicinski fakultet, znači odeljenje medicinsko Srpske akademije nauka i umetnosti, nutricionistički centri. Znate, niko živ nije nama pričao. Knjiga je dobila neke fine nagrade, uglavnom za opremu i za ideju, ali niko nije došao. Ono što je nas interesovalo, mi smo hteli da ponukamo, u stvari, naučnu javnost, da ode, da pošle jednu malu ekipu, na primjer na Svetu Goru, manastir Hilandar, i da istraži za kratko vreme stanje zdravlja monaha u manastiru Hilandaru, koje je fantastično. Sem Kostobolje, to je samo pitanje klime. Ima mnogo vlage u toj kotlini Hilandarskoj. Inače, što se drugoga tiče, evo, pre dve godine se upokojio otac Jovan u 104. godini, do 103. godine je bio baštovan Hilandarski glavni. Čovjek koji je radio, znate, u baštine. Svaka čast. To je zahvaljujući, znači, modelu, zahvaljujući tom nekom načinu života, ritmu, naravno, u velikoj meri, zahvaljujući veri. Rečima, popravili smo zdravstveni bilten našeg naroda. Na ovim prostorima. Apsolutno, da. I niko se iz Ministarstva zdravlja nije setio da kaže, ovo je super projekat, hajde da podržimo to. Ne možete očekivati, znate, ako vam se desi sad ovo što se desilo Nomad, da ministar zdravlja razreši dužnosti 30 direktora raznih centara. Šta je radio ministar zdravlja do tog trenutka? Ko treba tu da da ostavku i tako dalje? Znate, to su zamenjene teze. Jer mi ne idemo odakle treba da idemo, nego idemo od ozgo, na opačke. Na opačke, da. Jeste. Nismo stigli da pustimo ono što sam spremio, pokrivalicu, kako se na taj način mesi slavski kolač, ali ajde sada da malo kažemo neke dve ključne stvari. Rekli ste da se ovo, da nije ovo samo na postimo tako, nema mesa, ima mesa. Nije tako. Čak se i ovaj slavski kolač mesi na više načina, u zavisnosti kako jeste slava, odnosno generalno da li je posna ili mrsna, pa onda se, vidite, kažu, koliko krsna slava pada u mrsan dan, slavski kolač može da se mesti s mlekom. Drugim rečima i tako da. Ukrsi, najvažniji ukrs, mnogo toga ima da se vidi, ali ajde sada ću samo da vam prepričam, ali ćemo da se dogovorimo, da nastavimo ovu priču, pošto smo već tu negde pri kraju ovog druženja današnjeg. Pa nije valjda da smo... Pa eto, kad vam kažem... Ja kažem ovo, ali zaista se zove Vlada, ja sam ga nazvao Vladimir. Neka ostane tajna zbog čega, ali Vlada sad meni pokazuje da je tu negde... Tu smo negde blizu kraja ovog današnjeg druženja. Najvažniji ukras slavskog kolača je pečat četvrtastog oblika sa krstom u sredini, među kojim je kracima natpis IS, HS, NI i K, što znači... Na grčkom, Isus Hristus pobeđuje. Bravo. Gospodine Tomislave Rakočeviću, hvala vam što ste ovo inicirali i što smo zarad onog neke vaše vizije, ideje, ali ne marketinške. Da ste umeli malo da se bavite marketingom, vi biste neke i pare zaradili, ovako niste, i hvala vam na tome. Pogotovo njegovi autori. A vama, dakle, nemojte da žalite što ste sirot i što ni Marku niste vidjeli od ovoga, jer svi veliki pisci, svi veliki slikari. Da, umiru od tuberkuloze. Vi ste zdravi. Šta ću vam tako? Ja vam kažem, ja bih poručio samo... Poručio, ne mislite ništa. Srpskom narodu. A, srpskom narodu. Da Bog postoji, a da je Srbija sveta zemlja. Sam mislite da ste nešto poručite. Ne za knjigu. Ja ću iz knjige da poručim. Hvala vam puno. Momci, hvala vam. Momci, hvala vam puno. Samo jedan od tih motoa naše knjige kaže ovako, čovek ne živi da bi jeo, nego jede da bi živeo. Dragomir Anđelković Draža stiže ovde od 11:05-6 minuta, a dotle gledamo vesti pa nešto malo reklama.